Da bismo shvatili šta je zapravo Dostojevski hteo da kaže romanom Zločin i kazna, bilo bi korisno, lepo i dobro da se malo pozabavimo pitanjem morala, pitanjem etike. Možemo reći da postoje između ostalog dva veoma karakteristična pogleda na moral. To je pogled na moral koji imao Friedrich Nietzsche, jedan poznati nemački filozof, i taj pogled na moral bi mogao biti nazvan imenom nad čoveka ili modela kome je Nietzsche težio. Drugi pogled na moral bi mogao biti uslovno rečeno nazvan sve čovek i upravo je to jedan suprotan model od ovoga Nietzscheovog nad čoveka i njega je naravno zagovarao Dostojevski. Međutim, primetit ćemo da neke elemente nad čoveka zapravo Dostojevski ugrađuje u svog glavnog junaka romana Zločin i kazna, a to je Raskoljnikov. Pre svega, u čemu se sastoji Nietzscheova filozofija nad čoveka? Pa Nietzsche kaže da je reč dobar na latinskom bonus nekada značila ratoboran, moćan, onaj koji je spreman da nametne svoju volju, koji je spreman da vlada. A kaže Nietzsche da je kasnije u toku istorije reč bonus dobila potpuno suprotno značenje. Danas biti dobar znači biti poslušan, biti krotak, podčinjavati se tuđoj volji. Zbog čega je to tako? Nietzsche tvrdi da je postojala jedna filozofija gospodara, da tako kažemo, ali je postojala moral, da tako kažemo, gospodara i postoje sa druge strane moral robova. Taj moral gospodara bio je izražen u Homerovim epovima, u skandinavskim epovima, kao i u Rimskoj imperiji. Zapravo za njega su Rimljani najmoralni ljudi, jer Rimljani su oličavali želju za vlašću, oni su imali nagon za osvajanjem i za Nietzschea su zapravo Rimska imperija predstavljala najmoralniji, da tako kažemo, deo ljudske civilizacije. Sa druge strane, postoji taj moral robova koji u ime svoje nemoći ustaju protiv onih moćnih. Kaže zapravo Nietzsche da nad čovek, kome svako od nas treba da teži, treba da negira tri stvari. To su moral, druge ljude i samog sebe. Zašto nad čovek treba da negira moral? Nietzsche kaže da je moral loš zato što moral traži ustupke od moćnih i jakih zarad onih koji su nemoćni i slabi. Dakle, moral hoće da poništi jake ljude i Nietzsche kaže da nad čovek mora da poništi moral. Ptice grabljivice nisu, one su iz perspektive jagnjadi loše, ali same po sebi one nisu loše, kako kaže. Naprotiv, čovek bi trebalo da bude ptica grabljivica. Nietzsche govori o tom nagonu za vladanjem, nagonu za moć i nagonu za vlašću, koji naziva blonde bestie ili riđa bestija, koja je nekada postojala u tim starim narodima. Moral, kaže Nietzsche, se onda u toku istorije, pošto je Rimska imperija predstavljala taj moral gospodara, moral robova je predstavljala Judeja, a to je deo, zapravo jevrejski narod, koji već u Starom zavetu ima jedan drugačiji pogled na svet, a zatim dolazi i Hristos, koji osniva hrišćansku crkvu, koja kaže ljubi bližnjega svoga kao samog sebe. Hrišćani kažu, u stvari Hristos kaže da je nešto najviše što čovjek može da uradi, da položi svoj život za nekog drugog. I kaže Nietzsche, tada se dogodio ustanak robova protiv gospodara i u toj borbi pobedili su robovi. Od tog trenutka bonus ne znači više jak, ratoboran, moćan, nego znači poslušan, mediokritetan, povodljiv i tako dalje. Kaže Nietzsche da, pošto je bio razočaran Evropom kako je ona izgledala, on kaže takođe da je demokratija takođe protiv nad čoveka, kao i socijalizam ili socijaldemokratija, kao naravno i hrišćanska crkva. Sve su to za njega institucije i ideje koje treba potpuno ukinuti. Nad čovek takođe treba da negira druge ljude. Za njega drugi ljudi nisu jedinica koja imponuje, zapravo nisu veličina koja imponuje. Ljudi ima mnogo, oni nisu cilj, oni su zapravo sredstvo da se dođe do cilja, kako misli Nietzscheov nad čovek. I ono što imponuje, veličina koja imponuje, jeste jedinica, jeste
jedinka jeste nad čovek, a drugi ljudi koji su krdo, koji su stado, koji su masa, to je u kvantitativnom smislu nešto što je obimno, ali to nije veličina koja treba da imponuje. Na kraju krajeva, nad čovek treba da negira i samog sebe. Naročito treba da negira samog sebe kada shvati da u svojoj duši ima osjećanja prema drugim ljudima, bolećivost ili empatiju. Tako je Nietzsche govorio o moralu i smatrao je zapravo da je Evropa potpuno propala, zato što je propao onaj stari, jaki kov ljudi koji su bili moralni u onom smislu u kome Nietzsche smatra da i moral treba da bude zasnovan. Jedina dva čoveka kojima se Nietzsche divio jesu Napoleon, koji je zaista najviše se približio tom idealu nad čoveka, koji je hteo da osvoji celu Evropu, i vrlo interesantno, Nietzsche se divio Dostojevskom. A Dostojevski je bio sve suprotno od onoga o čemu je Nietzsche govorio. Nietzsche kaže da je Dostojevski za njega nepresušan, neiscrpan izvor psihološkog materijala i da nijedan pisac nije mogao toliko da ga nauči koliko ga je naučio Dostojevski. Sa druge strane, Dostojevski nije čitao Nietzschea, ali on elemente Nietzscheove filozofije ugradio u svoj roman. Zapravo to je jedan pogled na svet koji mnogi ljudi imaju i dan danas, koji zapravo smatraju da imaju pravo da unesreće, da ubiju, da zgaze, da unište, da negiraju svakog onog drugog u ime sebe i prava na sopstvenu sreću. Upravo osnovno pitanje romana Zločin i kazna jeste da li čovek može zasnovati svoju sreću na nesreći drugoga. Raskolnikov misli da može. Ko je Raskolnikov? Raskolnikov je jedan student prava koji je, ne možemo reći da je on amoralan čovek. Naprotiv, on je moralist, ali njegov moral u jednom trenutku teži Nietzscheovom modelu shvatanja čovečanstva i filozofije morala, a opet sa druge strane teži ovom modelu koji predlaže Dostojevski. Zato se Raskolnikov zove Raskolnikov, jer je u njegovoj duši, u njegovom srcu raskol. Raskol znači sukob, podela između dve krajnosti koje su u njemu na neki način susreću i koje zapravo predstavljaju izvor za njegovo ponašanje. Dakle, Dostojevski postavlja ovo pitanje, da li čovjek može zasnovati svoju sreću na nesreći drugog? Naravno, u prenesenom značenju on kaže i da li čovjek može zasnovati sreću čovečanstva na nesreći drugog. I onda u jednom pismu upućenom svom prijatelju, Dostojevski predlaže i kaže o sledeću situaciju. Zamislite da morate da namučite i na kraju izmučite i na kraju ubijete samo jedno ljudsko biće, zarad sreće čovečanstva. I zamislite da to jedno ljudsko biće nije ni Šekspir, ni Kant, nije ni neki veliki čovek, nego jedan običan starčić. Da li biste vi to uradili? Odgovor Fjodora Mihajlovića Dostojevskog je kategoričan. On odgovara sa ne. Nietzscheov nad čovek, šta bi odgovorio? Prvo, on nikada ne bi ni pokušavao da izgradi tvorevinu sreće za celo čovečanstvo. Za njega bi to pitanje bilo besmisleno. Sa druge strane, Nietzscheov nad čovjek bi bio spreman da ubije ne starčića, nego i jednog Šekspira i bilo kog drugog čoveka da bi došao do svoje sreće. Danas, u 21. veku, u savremenom svetu, mnogi ljudi razmišljaju na Nietzscheovski način. Sa druge strane, Dostojevski nam u romanu Zločin i kazna upozorava nas zapravo na zamke na tom putu. Zamke u koje ako se uhvatimo, nećemo se nikada otključati, osloboditi i nećemo nikada moći da živimo kako smo hteli i kako smo zamislili kada smo uništavali druge da bismo dostigli svoju sopstvenu sreću. Upravo je to osnovna tema romana Zločin i kazna. Dakle, Raskolnikov je jedan student koji živi vrlo teško u otežalim uslovima, pre svega materijalnim, a sa druge strane on je u kontaktu praktično upoznao jednu babu, Aljonu Ivanovnu, koja je bila zelenašica, jedna štetočina, žena koja je pozajmljivala novac studentima, zatim
da bi oni vraćali taj novac uz kamatu. Naravno, uvijek bi uzimala nešto u zalog ukoliko ne bi mogli studenti da je vrate, tako da je uzimala i porodične relikvije i vrednosti i tako dalje. Ona jeste bila zla žena i ona je potpuno opisana na jedan negativan način. Pošto je veoma stara, a nema potomke, nema neko ko bi je žalio, Raskolnikov odlučuje i dolazi mu na pamet jedna ideja, a to je ideja da on želi da ubije tu babu, da zapravo učini uslugu svetu, uslugu čovečanstvu, time što će ukloniti jednu štetočinu, a onda uzeti njen novac i pomoći stotine porodica. On želi da učini dobro delo. Zato smo rekli da Raskolnikov nije amoralan i ne možemo reći da je on potpuno identičan ničom nad čoveku, jer kad budete čitali roman, shvatit ćete da on daje milostinju i da ima ideju o tome da napravi ili želi sreću za neke druge ljude. Uostalom, njegova glavna ideja je da ubije Aljonu, da opljačka njen novac i da onda čini dobra dela tim novcem koji je opljačkao. Međutim, Dostojevski na jedan neverovatan, psihološki uzbudljiv i vrlo realističan način opisuje celu dramu kroz koju prolazi Raskolnikov. Raskolnikov će uspeti u svojoj nameri, ubiće Aljonu Ivanovnu i pukim slučajem će izbeći hvatanje na mestu zločina. On će potpuno, dakle, da se izvuče. Sa druge strane, pojavit će se jedan, možemo reći, verski fanatik koji će prihvatiti zločin i priznati da je ubio babu, iako to nije uradio. Dakle, Raskolnikov je imao mogućnost da se potpuno izvuče u smislu kazne za to ubistvo i da za svoj zločin nikada ne odgovara. Međutim, na virtuozan način Dostojevski opisuje psihološka stanja Raskolnikova u kojima mi vidimo da on ne može da izdrži, njegova savest ne može da izdrži delo koje je on učinio i da jednostavno on ne može da živi na način na koji je hteo da živi i na kraju krajeva on, zahvaljujući Sonji Marmeladov koja se bavila prostitucijom opet zarad nekih pozitivnih stvari i dela da bi izdržavala decu i to decu koja nisu njena, nego deca njene maćehe, zapravo pod njenim uticajem i uticajem hrišćanstva Raskolnikov će se predati i svojom slobodnom voljom prihvatiti kaznu. I to je okosnica ovog romana koji se zove Zločin i kazna. Iako prilikom ispitivanja on neće priznati svoje delo, ipak će na kraju pod Sonjinim uticajem da se preda. Mnogi će reći da je to roman i da to nije tako i da ima mnogih ljudi koji su ubijali i koji su izgradili svoje privatne materijalne imperije ili svoje moćne položaje u ovom društvu ili u nekom drugom društvu na tim zločinima. Međutim, ono što je spolja vidljivo našem pogledu nije nikada skoro sve ono što može da se vidi. Naše oko ne dobacuje do unutrašnjosti čoveka, ne dobacuje do unutrašnjosti srca čoveka. Mi zaista ne znamo kakav ko život od nas vodi, kakav je zapravo taj život, koliko je ispunjen, koliko je srećan. Upravo je Dostojevski majstor da nam, kao što sam rekao na prethodnom predavanju, u nekim sudbinama koje deluju veoma tužno, koje deluju tragično, otkrije lepotu, kao što i u nekim sudbinama koje deluju moćno i snažno, otkrije i zverstvo, i prazninu, i dilemu, i tugu, i očaj. Tako da Dostojevski, analizirajući ovog Raskolnikova, dakle, možemo da vidimo da je on odgovarao na jedno univerzalno pitanje koje se tiče ne samo morala, nego uopšte čovekove prirode. Ono što jeste interesantno da Raskolnikov, kao i Nietzsche, sa divljenjem gleda u Napoleona, smatrajući da je on poseban čovek, pa i sam za sebe smatra da je poseban čovek i zbog toga smatra Raskolnikov da posebni ljudi mogu i imaju pravo da krše moral, da je njima sve dozvoljeno i da oni u ime prava za neke više ciljeve mogu da krše pravila morala. Međutim, naravno, to neće biti tačno. Dostojevski će pokazati da to zapravo nije istina. Ovaj roman Zločin i kazna pruža mnogo, dakle on predstavlja jedan rezervoar ideja koje mogu da nas pokrenu.
koje mogu da nas navedu na lično preispitivanje i na sagledavanje stvari u životu sa kojima ćemo se sigurno susretati. Sa druge strane, ovo je jedan veoma interesantan, uzbudljiv i dinamičan roman i delo koje je donelo slavu Dostojevskom, koja i do dana današnjeg traje. Zato ga treba pročitati.